zvao nima se. Zvao direktno. Direkt. Da, da, da. Zato ću reći, ja ne smijem u Galanci, ovo je Masože, ovo je Altri. Dobro, ti snimaš. A šta bi ja rekao, moga režionu? Pa ti si okarakterisan kao komunistička svinja, pa apropo toga... Ali ipak bi moga Johnu poslati jednu za njega jednu umirujuću poruku. E, može. Da gospodinu Johnu kažem. Gledaju ekran direkt, da te gleda kroz oči. Gospodinu Johnu da kažem. Pošto sam ja iz te kuće, pa dakle, on to ja sad tebi kad govorim, dobro, a John to sve gleda. I čuće on. Hvala Bogu, neće John čuće. I da. Ovoga, ja sam Pekić, dragi moj, Pekić, i bilo bi vaše hrišćansko uvjerenje da mi date onu kuću koja je ruševina i da se jamite toga. Ćao, pao! Ajde, to je to.